Predsjedniče, šta je mjesna zajednica uradila s obzirom na ovu akciju da pomogne? Evo ovako, 15. januara je po nalogu Gradskog štaba za vanredne situacije zahtevano od mjesne zajednice da uradi spisak najugroženijih. Na zboru građana 16. koji ste vi organizovali? Koji smo organizovali, da, javila se grupa ovih ljudi koji su poveli, ja moram da im se zahvalim jer su po velikoj hladnoći, po velikom nevremenu uradili taj popis, obišli su celo naselje i baš zbog toga što oni najbolje znaju kakva je situacija na terenu, gde su najugroženije domaćinstva, tako je. Njima je dodeljena ta funkcija da sarađuju sa svim humanitarnim organizacijama koje se budu javiti. I oni to odlično rade. I ja želim u ime svih da im se zahvalim na uloženom trudu i na nesebičnom radu, jer znam koliko se trude, znam na koliko prepreka ne laze, loše je vreme, nerazumevanje kod ljudi. I ono što želim da kažem, to su ljudi koji nažalost imaju mnogo slobodnog vremena jer su nezaposlena lica i hvala im od srca još jednom. Evo, ja sam pitao ovog čovjeka, on kaže, evo ga, on kaže da mu je sve propalo, da prosto više nema gde da živi. Sad moje pitanje ide dalje. Vi ste predsednik mesne zajednice, imate saradnju sa gradskom upravom. Da. Ja sam pitao Vladana Vasića te noći kad sam bio ovde, da li ovi ljudi mogu da očekuju pomoć? On mi je rekao da to da ne postoje posebna sredstva za to, ali će pokušavati da nešto uradi. E sad se vraćam na vas. Šta će vi kao, kako je rekla ova gospođa, državna organizacija, odnosno mesna zajednica, da sad dalje uradite, da ne ulazim ja u domove ljudi da vidim kako žive? Pretpostavljam da ste videli. Pa mi možemo veoma malo da učinimo po tom pitanju. Znači, naše je samo da uradimo nešto po pitanju organizacije. Kao što vidite, kupili smo se ovde, mi nemamo ni prostorije. Evo nas. Nemamo prihoda, nemamo sopstvena sredstva, nemamo. Znači, mi smo zavisnici od gradskog budžeta. Sve što vam kažu iz gradske uprave, kakve su njihove mogućnosti, naše su još manje. Sve razumeo, da. Dobro, s obzirom da je ovde u vašoj mesnoj zajednici bio taj udar, ipak, sad, znamo kako se pravi budžet, znamo sve, gde idu pare, kako idu pare i tako dalje. Mene su iz Minhena zvala jedna gospođa ko će da se uključi, jedva smo našli žiro račun, ali makar mesna zajednica, evo, vi, ja, ovi humani ljudi ovde, da dignemo glas, ne može ovaj čovjek da nema gde da se vrati od spava. Pa mesna zajednica diže glas. Tako je. I mi radimo preko humanitarnih organizacija, da bi baš sve to bilo transparentno. Dobro je. I opet kažem, tu imamo grupu ljudi, njih još jednom se zahvaljujem, koja svesrdno pomaže svim organizacijama. I neka im se slobodno jave u skladu sa mogućnostima. Ma kolika god pomoć da je, neka i to jedna kanta disperzije. Za nekoga je to dovoljno i mnogo. Dobro, ali ovo što ste mi rekli da je ovde prostorija mesne zajednice. Evo ovde je prostorija mesne zajednice, neka se... Jako široka. Ajde da se borimo zajedno da tražimo prostoriju. Pa mi smo razgovarali na tu temu koliko sećate prilikom vaše projektnog onog budžetiranja života u mesnoj zajednici. Ukoliko je ovakav cilj kao što smo se danas kupili, mi ćemo i pod vedrim nebom. Evo, to što mogu da kažem. Jednostavno moramo tako i to je to.